Dobro večer, dragi gledalci, uživo ste u programu Slobodna zona. Sa nama je večeras naš dragi gost, gospođica Kristina Matić. To je ovako slatka jedna devojka, mnogo dobra, ali ima jednu manu što je mnogo luda. No, ne veze, ne pričamo o tome, nego pričamo sad o privatnom životu. Ovako. Dobro večer, Kristina. Dobro večer. Kako ste? Pa evo, nije loše. Vidim, tu se nešto dimi, a? Pa mora malo, kao ono ispred zora. Dobro. A koji model, cigarete? Pa pali mali. Pa da je baš na to vreme, možda nešto malo jače, Marlboro i tako to. Pa ovo je dovoljno jako. Dobro. Da pređemo na intimne stvari, kako stojite sa vašom dugom vezom od mjesec dana? Pa dugo smo u vezi, baš stojimo. A kako se zove taj nesrećnik? Baš izrećan, Nemanja. Aha, zdravo Nemanja, ovo je samo za tebe. Šalim se. Ovako, Kristina... Samo za njegove oči. Pa ja sam Nemanja. Samo za njegove oči. A ja sam Nemanja. Onda ovako, čujem da ste poznati ovde u ovoj ulici ovde bez broja. Po čemu ste vi to poznati? Pa ne znam, vi kažete da sam poznata po pučemu. Ona je poznata po tome što je niko ne zna. Da, ona je poznata po tome što je niko ne zna, to je vrlo slučajno. I ovako bre, Kristina, čujem da mnogo volite vašu mačku. Obožavam je. To je moja mala mačkica, Bocko. Da li je taj Bocko muško ili žensko, a ako je mačkica? Pa muško. Bocko. Muško, mačor. Mnogo ga voliš, da? Bre, obožavam ga. Dobro. A gde je ona, kako se zove, Vanja Vulić? Pa tu je negde u okolini. Pa daj, poši kurac. U okolini, dobro je. Onda... A Natali nešto ovdje često ne dolazi? Pa trenutno je van granice Srbije, živi u Austriji, Rojte, doći će uskoro. Neca je iščekuje, onako, baš jedva čeka da dođe i da vidi njen Audi. Za naše kamermana Nemanju, mnogo čeka da mu dođe njegova buduća, a možda i ne, devojka. Pozdravljamo puno i Natali i Necu, kamermana. Pozdravi od mene! Pokupio sam ga na ulici. Djelovo je pristav. Šveps, samo za iskusne. Dobro večer, dragi gledalci, vraćamo se posle malih reklama. Sa nama uživo u studiju je Boris Pantelić. Dolazi iz Dvorana i u Dvoranu mnogo ga ljudi znaju. Poznat je po mnogim nekim stvarima, što voli malo da luduje kolima, malo je ovako... Pametan je dečko, ali malo ako je lud po nekom pitanju. Dobro večer, Borise. Dobro večer. Kako ste? Pa evo, nije loše kao i ovo vreme. Trenutno smo razpoloženi. Haha, brate, šalim se onom, kao i ovo vreme, nismo loše raspoloženi. Dobro. Kako stojite sa ljubavnom vezom? Ovako, brate, sad je žalostno, može se reći. A zašto to? Brate, ovako... Ne znam šta se htio da mi pitaš. Možda mi ponoviš. Dobro, nema veze. A kako je vaša mlada gospođica? Onako, nije loše. A njeno ime je? Martina, jede dobro u stvari. Aha, dobro. Čujem, izašlo je pre neki dan u novinama da ste kupili Audija, da li je to tačno? Da, tačno je. Koja je marka Audija? Audi A6. Rod znači da može da ide svud ili samo po putu? Ovo A, dobro, to služi za nekim mesnim mislim ako kupili da je tako to. Za da je ime pojate. Pa to je poži mi sve. A čujem imate i neki motor. I ovo. Da li taj motor ide na jedan tačak? Ide. U stvari kada ga Savić vozi. A da li imate nekog rođaka koji vozi trke? Da, imamo Dejana Živkovića. Koji motor vozi? CB. 1000 RR. Aha, dobro.
I kako je on prošao sa njegovim motorom, mislim, na trke? Odlično. U Trkama. zadnjih 5 godina odlično prolazi. Osvojio je prva 3 mesta, ne znam tačno, ali oko prva 3 mesta je bio. Dobro. Imaš li brata ili sestru? Bio brata, Mlađi, stari? mlađi. Da li se malo bijete? Ponekad, bili smo se prvi, sad ne. Aha. Da li imate nekog druga koji se družite onako? Da, imamo Nemanja Savića i Andriju Vejića. Aha, dobro. Da li imaš neko pitanje? Mogu se setiti. A kakav vam je seksualni život sa mladom gospođom? Ne bi sad ulazio u moju intimnost. Aha. Dobro. Dragi gledalci, ništa. Da li mnogo volite da se kurčite, pošto po nekim pitanjima mnogo se vidi to što volite da se kurčite na ovo? Ne volim da se kurčim, ali stvarno neka pitanja nisu prikladna za ovu emisiju i ne bih htio da vam odgovorim. Dobro. To su ipak pitanja, to su iz režije postavljaju pitanja, ja sam samo voditelj i moram to da vas pitam. Pa pozovi režiju. Da im ja objasnim. Ne, njihov brate broj. Su mi oni dali, mislim, ja sam morao platiti. Ne bre, dovedi mi tog režija ovamo. Dolazi ovamo bre, navijem ti ga. Dobro, nemoj sada, uživa emisija. Ćuti bre, čuješ, sve bre, vrati. Ništa, ovo će tamo u montaži. Dragi gledalci, to je bio naš dragi... Stanite malo samo trenutak. Pozovi režiju. Gospodine, mislim... Šta nije kao prikladno u ovoj Nije emisiji? prikladno u emisiji, mislim, ipak emisiju gleda cijela Srbija i... Pozovi režiju. Dečko, molim te dođi. Izvini, to je devojka. Dobro, draga gospođice, izvolite, uđite. Ne, u mene, ja imam ženu i djecu, nemoj u mene ništa niš. Izvinite, zašto stalo ovako ispunirana pitanja za ovu intimnost, zašto... Vašu intimnost. Pa vi ste žali da govorite za seksualni život i ne znam kako je to intimnost. Pa, kako je emisija, kako je pitanje... Zove obezbeđenje. Zove obezbeđenje. Seksualno. Security. Vrlo ste zanimljivi, hajde vratite dečku mikrofon i izađite. Dečko, želite li mikrofon? Da. Da li imate nešto da izjavite za kraj emisije? Da li vam je bilo lepo? Bilo mi je lepo, da. Hvala vam, vidimo se, doviđenja. Gospodine, vidimo se. Ovo je bilo uživa emisija, Slobodna zona. Izvinite za ovo što sam... Nisam ništa, gospodine, samo doviđenja. Samo doviđenja. Mi se znaš kao bezbeđenja. I vraćamo se u studiju. Tačno je 3. mart. Vreme je onako prikladno, ima malo sunca. Dobro, sad je veče, ali je prijatno vreme. Pokupio sam ga na ulici. Djelovao je pristav. Šveps, samo za iskusne. Dobro večer, dragi gledalci, evo još jedna emisija Slobodna zona. Uživo sa nama u studiju je Nemanja Savić. Sad ćemo vidjeti o njegovom životu, šta on sve može da nam ispriča i kako to kod njega ide. Dobro večer, Nemanja. Dobro večer. Kako ste? Da, super. Šta ima novo? Pa, nove čarape, brate. Brate, primetio sam, mnogo su svetli. Drago Mnogo mi su je. boje, brate, ono... Drago mi je. Pitanje za vas, kako stojite sa novim pesmama Slobodne zone? Pa da, mi stojimo dobro, mislim, mi obično sedimo, brate, ali ovako kao s pesmama stojimo, brate, slabo. Čujem da je skoro izašla nova pesma. Da, brate. Pesma se zove? Nismo bili zajedno. Dobro, brate, to sam ja mislio, ali pesma se zove Bili smo zajedno. Stvari, mi nismo bili zajedno, ali pesma se tako zove. Shvatili smo. Onda... kako stojite sa ljubavi? Ekstra, brate. Ime devojke? Toyota Supra. Mnogo dobro dopiva. Ne, Supra! Rekao sam mnogo dobro dupe ima. Da. Koliko ta tvoja Supra ima konja? 330. Da li ima velike grudi? Da, 2 turbine. A vazdušni jastučići? Samo na vozačnom mjestu. Koliko ste zajedno? Pa, brate, nekih već pola godine. Pola godine, dugo je to veza. Kad će biti venčanja? Pa, brate, venča čovjek kad mu hvati policija. A koliko troši? Ne troši ništa, brate, troši. Zavisi kako voziš. Misliš kako se voziš u njoj? Da, ekstra se vozi.
Dobro, onda... Srbija. Možemo nešto čuti o vašem društvu s kojim se družite? Da. Da li vam je društvo opasno, kao, u smislu kriminalci, ili ovako prijatno, dobro za razgovor i tako? Pa, ovako, brate, moje društvo je prijetno za razgovor. Moje društvo je prijatno za razgovor. Neko peva nešto. Imamo nekih kriminalaca u društvu, mislim ovako u pokušaju. Možete ga snimiti u publici, ovamo. Znači, kriminalci u pokušaju. I to, znači, inače Boris Pantelić i Andrija Veljić, to su mi nekako najbolji drugari i imamo još dosta drugara. Čujem da ste imali jednu vezu, nebitno je koliko je bilo, a kako se zvala ta devojka? Da, brate, ona je samo dolazila, nije se zvala. Njeno ime je? Neću vam kažem, Zašto? ne mogu. Zbog čega? Pa, brate, zbog širokog auditorijuma i zbog javnosti ne mogu da vam kažem njeno ime. Ipak je to intimna stvar, gledalci. Idemo na male reklame pa se vraćamo. Ne, mogu da kažem. Kako? Kristina Matić. A, ta devojka je bila upravo pre 2 emisije, ona je bila kod mene u emisiji. Nisam znao da dođem, brate. Kako to? Niste mi javili. Pa eto, susrećete se vi još neki put u našoj emisiji. Može? Može, bre. Pokupio sam ga na ulici. Djelovao je pristav. Šveps, samo za iskusne. Dobro večer, dragi gledalci, gledaš na emisiju Slobodna zona, moje ime je Kristina Matić. I menjamo kolegu Veljičaču. Naš generalni sponzor je Šveps. Sok sa izvanrednim ukusom. Moja večerašnja gošća je Martina. Dobro večer, Martina. Dobro večer. Kako ste? Čujem da ste dugo u vezi sa mojim dugogodišnjim prijateljem Borisom, pa kako vam je u vezi? Da, cvetinom ruža. Da li živite zajedno ili još niste se zdomili? Nismo se zdomili još. Da li planirate prinovu? Ne. Ne planirate, pa dobro. Da li će uskoro venčanje? Posle mjeseci maja. Pa uskoro. Uskoro. Da li su u pitanju dani, meseci, godine? Pa ne znamo, razmišljamo. Razmišljate, dobro. Naš generalni sponzor je Šveps. Idemo Šveps! Sok sa izvanrednim ukusom. Žela bih još da vas pitam, da li ste zaposleni negde? Ne, trenutno zaposleni. Niste zaposleni, a odakle prihodi kao da Nemamo prihoda nikakve. Napravljamo televizora. Mogućemo. Kućamo. Pa da jede do tepihe. Da. Masne ponje. A čim ih zamastite? Dodatno mac. Sad je više ništa da smešam. Niješ ti shvatila, sam shvatila. Žela bih još nešto da pitam moju dragu gospođicu Martinu. Da li imate kumove za venčanje? Da, imamo. Možemo li da znamo njihova imena? Da, bili su u prošloj emisiji Kristina Matić i Nemanja Savić, bivši vjerovnici. A zbog čega su bivši? Pa ne znam, pozovite ih. Da, bit će još za sljedećoj epizodi. Naš generalni sponzor je Šveps. Sok od oljevog ukusa i mirisa. To bi bilo to. Hvala vam što ste bili sa nama večeras. Da, drago mi je. I meni. To bi bilo to sve od mene večeras. I dalje pijte Šveps, sok od oljevog ukusa. Doviđenja i prijatno večer.